libres. Que tuve una vez tú la gloria conquistabas. Da, evo, zaista puno publike i definitivno i promocija drugog dela Montevideo ovde u Kragujevcu. Ovih dana promovišete film i zaista je sjajno posećen. U Beogradu su dodate projekcije koje počinje od 12 sati da bi svi mogli da vide. Kako vama sve ovo izgleda? Pa da, mnogo je luđe nego posle prvog i za vreme prvog dela Montevideo. Ne znam, iskreno uživamo stvarno u ovome, putujemo, eto imamo ono priliku da vidimo susret sa našim ljudima. Rekli su nam da je valjda za tri, do danas, pa ja mislim jedno 50.000 ljudi pobjeli, znaš, to je informacija, da. Film je sniman na Tenerifima, da li ste imali slobodno vreme da se malo tamo provedete i uživati? Pa, nismo imali toliko slobodnog vremena, mi, mlađa ekipa glumaca, jer smo stvarno snimali dosta, ali svaki trenutak smo koristili da se odmorimo. Mislim, lakše je mnogo snimati kada s prozora gledaš okean, nego kada znaš da te kući čeka neki posao i tako dalje. Kada si u Paraćinu na stadionu. Kada si u Paraćinu na 45 stepeni na stadionu, da. Na jedan način film izgleda kada se snima, a na drugi način kad pogledaš ono što si uradio. Kakav je tvoj komentar i kako tebi sve to izgleda? Pa prvo, jedno je kada snimaš dve godine i ne znaš šta si uradio, a drugo je kada dobiješ ovakvu reakciju publike koju, na primjer, kada igraš u pozorištu, dobiješ odmah. Ja sam film gledao dva puta i mislim da ću ga pogledati još koji put, jer ja još uvijek stvarno nisam svestan. Hvala. Još uvijek nisam svestan da smo mi napravili ovakav film, jer stvarno sam ponosan na to i mislim da treba i cela Srbija da bude ponosna na srpski proizvod. Moram da kažem da su uloge zaista sjajne, film je onako pun neke emocije i nekih pozitivnih osjećanja i pravih vrednosti. On sada počinje da živi, verovatno će se pojaviti na mnogim takmičenjima. Šta se sve planira sa ovim filmom? Evo, ja moram tu da kažem iskreno, za početak ne znam ništa o raznim festivalima i kuda će film se putovati, a iskreno, da budem najiskreniji, ovo je najvažnije što se dešava po Srbiji. To što je premijera svetska bila u Gračanici, onda je bio pun Beograd, pun Novi Sad, pun Niš, pun Kragujevac i nastavljamo dalje po Srbiji. Meni iskreno, to najvažnije, iskreno mi najvažnije je da publika i ljudi ovde razumeju poruku, da nađu svaku svoju poruku, a jedna opšta poruka je buđenje. Zato što vredimo i kvalitetni smo. Evo ovo što je Aca rekao, ovo je srpski film u smislu, ovo je pravi srpski film. Znači film od srpskih para, od srpskog talenta, od srpske muke, od svega srpskog. Znači mi možemo, ljudi to prepoznaju i to je ono što je najvažnije. A ovo festivali i to neka brine neko drugi. Da li se sećaš neke anegdote sa snimanja koje je možda interesantna gledocima? Pa evo, ja moram da kažem, mi smo četiri godine proveli, četiri i više od toga, proveli zajedno i to vam je kao, ne znam, setite se kada ste bili u školi srednjoj pa jeste imali svoj razred, nema šanse da izvučete jednu anegdotu. Ono što je meni najsmešnije, to dosta internih šala imamo i sve je to sad već na nekom nivou. Sve u svemu, evo, možda Aca zna, nego, Aca zna što se smeje. Pa, mogu bih jednu da izdvojim samo zato što se nalazimo trenutno u tržnom centru, ali to je bilo na snimanju prvog dela filma, kada je u toku snimanja Bijela shvatio da mi nećemo snimati jedno 5 sati. Tako da nas je u kostimima sa sve frizurama poslao, da li smo bili u Ušću ili u Delta City-u, da idemo da igramo igrice i da se družimo. Da ono mi pare kao deci i poslao nas kombijem. Tad niko nije znao, mi smo u kostimima, tad ništa se još... Se snima, mislim, uopšte, nego smo mi išli tako kao ljudi s 1930. i igrali Sony PlayStation. Eto, to je jedna od, mislim. Hvala vam je. Hvala vam, ja vam želim puno uspeha kako sa ovim filmom, tako i u dalju karijeri. Hvala vam. Hvala. U životu vas čeka još mnogo nepravdi i sve to mora da se prođe. Kažu da se tako postaje čovek, deco moja. Kako si im lepi papagaj?
Ovo je Hočkins. Najveći trgovac futbolerima na svetu. Mi smo zemljaci. Nismo mi nikakvi zemljaci, ja sam Hrvat, to je drugo. Jugoslavija! Jugoslavija? Su ovo neki turisti? Ti si turisti, ovo su Brazilci. Brine me Moša. Nisam ja više onaj čovjek koji je krenuo s vama. Tirke? Tirke ima malo ljubavnih problema, ali kad bude trebalo, bit će onaj pravi. Dobar? Nije dobar. Ovo proći na kroz noge? Da, da. Najbolji. Viva principe, fudbal! Hasta luego. Molim? Hasta luego. Vidimo se. Evo sada sa nama Ivan Zekić, još jedna zapažena uloga u filmu Montevideo. Vidimo se. Ovi, kako ti sve vidiš ovo što se dešava oko vas? Zaista veliko interesovanje, mnogo publike, velika posećenost, dodatni termini, dodatne projekcije u bioskopima. Ja sam presrećen, naravno, zbog svega toga. Jako dugo smo radili i mislim da negde je sada krenulo to da se isplaćuje, čini mi se, nadam se da se ljudima sviđa film po onome koliko je karata prodato i kako se govori po gradu, što je najbitnije, to je po gradovima, ovaj film izgleda za sada jako uspeo i to je najveća sreća. Jedna bitna uloga na početku tvoje karijere, moramo da kažemo, imali smo prilike da te gledamo u nekim serijama, u nekim reklamama, da li ti je bilo teško da sve to iznesi? Pa, s obzirom na to ranije iskustvo, negde, šta znam, imao sam već neko predznanje vezano za filmsku glumu, ali ovo je negde bilo onako najveći izazov i najinteresantnije od svega do sada. I uz to što je bilo izazov, nije bilo teško, nego je bilo, i kad je bilo teško, bilo je lepo. Tako da je svakako jedno lepo iskustvo u svakom slučaju. Neka zanimljiva anegdota sa snimanja? Pa, znate šta, pravo da vam kažem, ne mogu da se setim, a toliko ih je bilo, ali... sve je to bilo jedno ogromno dobro zezanje, kako bih rekao, i uživanje, i anegdota do anegdote se nizala, i celo snimanje proteklo u nekoj zabavi i tako dalje, tako da ne bi izdvajao sad ništa, ono, specijalno. Pored glumaca, na kragujevačkoj premijeri Montevideo 2, publici se predstavila i mlada španska glumica Elena Martinez, koja je u ovom filmu imala ulogu Tirketove urugvajske ljubavi. Evo sada je sa nama Elena Martinez, jedna od stranih glumica koje su učestvovale u snimanju filma Montevideo. Vidimo se. Hi, Elena. Hi. Odakle nam dolaziš? Ja sam iz Španije, Madrida. What is your expressions about this Serbian film? Kakvi su tvoji utisci vezani za ovaj film? Ovo je prvi put da glumiš u nekom srpskom filmu. Da, ovo je prvi put da glumim u nekom srpskom filmu, ujedno moja prva velika uloga na filmu i jako sam srećna. Šta misliš o kolegama s srpskim glumcima? Oni su jako dobri, pravi su profesionalci i glume jako dobro. Zadovoljstvo mi je bilo raditi sa njima. Šta očekuješ od ove uloge? Očekujem da će se ljudima svideti, to je moja prva uloga svakako. Kako je tvoje mišljenje o ljudima u Srbiji? I like so much. I have been here because I was shooting. Bila sam ovdje jer sam snimala i upoznala Beograd. Zavolela sam ga jako, ljudi su druželjubivi i grad je veoma lepo mjesto za život. Nice places to stay. Thank you very much. Thank you. Welcome.
Kada dođete da odgledate film Montevideo 2 ili ti Montevideo vidimo se, vidjet ćete se i sa kragujevačkim glumcima, evo sa mnom Lija. Videli smo te u nekim kadrovima i kako je došlo do toga da upravo ti glumiš u jednom ovakvom filmu? Pa malo pre sam rekao, ponovit ću još jedan put. Ja sam strašno bio prijatno iznenađen kad su me pozvali iz agencije Piper da glumim u filmu Montevideo. Izabrali su me da ja glumim selektora brazilske reprezentacije. Ličiš malo? Pa boga mi posjećam, da ti kažem, posjećam. Ovako i likom, i stasom, i glasom, i tako. Fantastično nešto, oduševljen sam bio, snimao sam i radio s ovim mladim ljudima 10 dana, radio sa ovim majstorima, što iza kamere i tako dalje, sa jednim, ja Bijelu nisam znao, znači do prvog, mislim na Dragana Bjelogrlića, do režije prvog filma, znao sam šta može kao glumac, ali nisam znao da je ovako dobar reditelj, evo, najiskrenije priče. Mada je rekao da neće više biti reditelj i neće se više baviti tim vodama, kaže za sebe da je glumac i to je to. Da li je to sad istina? To sve stoji, to ja kažem, ali ako se opet odluči da snima film tipa Montevideo, ja ću da ga molim da me pozove ponovo da sarađujem. Kako je sarađivati sa Bijelom? I jednostavno ovo nije prvi put da si ti u nekoj velikoj produkciji, bilo je tu i reklama i još nekih uloga pre toga? Bilo je ono, igrao sam Selo Gori, bio sam sad u Ravnoj Gori, ali onako pravi film, što kaže film, je prvi moj pravi film je Montevideo, Bog te video. Nismo imali nikakvih nesuglasica, sve što je tražio od mene, ja sam uradio. Ja što sam tražio od njih, oni su uradili i stekao sam mnogo novih prijatelja i mladih kolega, tako da sam ponosan na to što sam učestvovao na radu na filmu Montevideo, vidimo se. I moram da kažem da čovjek pored mene odigrao jednu od najboljih uloga u filmu o kome govorimo, Montevideo 2. Kako se ti osjećaš i kako sve tebi ovo izgleda, pošto glumci imaju sasvim drugačiji utisak u jednom filmu kada ga odgledaju, kada dođu promocije i kada dođu reakcije publike, a drugačije je to kada se snima. Pa da, jedno veliko iskustvo i veliki projekat, pre svega dobri glumci, dobar odaziv publike za sada i nadam se da ćemo uspeti da proguramo veću gledanost nego prvo delo. Kako je bilo snimati na Tenerifima? Pa 2 mjeseca tamo, bilo je baš lepo, i ljudi misle smo da smo tamo uživali, da smo odmarali, a u stvari nismo. Malo smo i uživali i radili smo, ali stvarno isto je to veliko iskustvo. Ti si nekako odrastao snimajući ovaj film, ima verovatno tu puno interesantnih stvari, puno anegdota, da li želiš da nam otkriješ neki od njih? Pa da, naravno, kad smo bili u Španiji, ja sam imao tad prijemni za srednju školu i onda su mi svi pomagali. Učili su me tamo, bukvalno svi. Kakve su Španjolke? Dobro, lepe su. Dobre su pre svega, i stvarno i kad smo došli tamo na set i na celo to snimanje, stvarno ljudi su nas, izbližili se sa nama i postali su nam dragi i tako. Je ovo prvi put da si u Kragujevcu? Ne, bio sam ja i ranije, ali uvek kada dođem imam još jedno iskustvo i lepo se provedem uvek. Dobro, sad tvoja uloga je upečatljiva čak i kada je u pitanju tvoja karijera. Svi te znaju kao Stanoja, šta ćemo dalje? Pa ne znam, sad ima jedan predstav koji radim u Narodnom pozorištu 24. januara, trebalo bi da izađe i za sada je to. Evo ga sada i Pejko sa nama, također još jedna uloga i još jedan kragujevački glumac u ovom zaista sjajnom ostvarenju. Kakvi su tvoji utisci? Moji utisci su izuzetni. Prvo počev od ekipe s kojom smo radili, malo pre sam za, ne znam za koju to televiziju, rekao izuzetno gostoprimstvo, jedan izuzetno visok profesionalni odnos, nema razlike između glumaca i provincije i u ljudima u stvari, ne u tome gde ko stanuje. Tako da izuzetan, lep doživljaj kao doživljaj. Imam nekakvog prethodnog iskustva tog filmskog, vrlo manjih parčića, vrlo malih scenica, a ovo je bilo nešto što onako baš trajalo, 3-4 dana, pa imalo vremena da se razgovara sa ekipom i da se upozna par ljudi i tako.
Lepo, lepo, jedno izuzetno lepo iskustvo. Ja sam nakon promocije čitao komentare ljudi na Twitteru i svi imaju toliko pozitivne mišljenje da prosto onako imaju neku bojazan da ih iskažu. Da li je ovo zaista jedno vrhunsko ostvarenje u srpskoj kinematografiji ili... Pa da ne znam, da ne budem, ne znam, pretenciozan, čak ja nemam običaj da dajem neke tako velike izjave. Mislim da je veliki kvalitet ovog filma, što nema nikakvih političkih pretenzija, što nema nikakvih ratnih priča, što je jedna opuštajuća, jedna ljudska priča, jedno podsjećanje na to da ovde još uvek ima ljudi. Sva ova publika koja hrli da gleda ovaj film je ta ljudska strana ove naše nacije, ta lepša strana, ta strana koja želi nečim lepim da pokaže nešto što mi imamo. Un momento.